pokazati šta treba da radite kako biste pravilno vežbali i lepo izgledali. Dobro jutro svima, dragi naši vežbači. Lopte uzmite, krećemo sa vežbicama. Prvo ćemo raditi vežbicu za zadnjicu, može. Široki čučanj, naravno ništa bez čučnja, jel tako? Idemo lagano. Čučanj, gore stegnemo zadnjicu, čučnemo koliko nam prija, lopta nam pruža oslonac. Naravno, trudimo se da kolone ne prelaze nivo stopala. Dole udah, gore izdah. Ajmo još 4 devojke. Može. Odlično. Još jedan. Odlično. Ajmo sada da pokažemo vežbicu sa loptom koju podižemo. Radit ćemo malo uži čučanj. Ajde da probamo. Idemo čučanj. I naravno stegnemo zadnjicu. Gore je izdah. Ista varijanta, ali ipak malo teža, tako da vežbači ipak koji imaju malo duži vežbački staž ovako mogu da upotpune svoj program. Gore stegnemo zadnjicu, povučemo karlicu. Gore je izdah. Ajmo još 4. Odlično, još 3. Smo se umorile, devojke, možemo još da radimo, ali tako? Odlično. Ajde da motivišemo naše vežbače da i one budu vredne, da lepo vežbaju. Dobro je. Odlično. Ajmo sad vežbu upor. Oslonimo se na šake. Loptu postavimo od rebara pa na dole. Šake su ispod ramena. Znači spojimo stopala, savijena kolena i podižemo gore. Gore je izdah, dole udah. Znači evo vidite kako se lepo steže zadnjica. Evo pogledajte, lepo se steže, gore se mišić zategne, dole opusti, podignemo noge koliko nam prija, znači bez opterećenja, vremenom ćemo biti i razgibanije i naravno imati više snage. Odlično, ajmo malo sad sklekove, devojke, jel može da pokažemo? Sada je lopta malo niže, krećemo u sklek, ajmo. Vedrana radi malo šire sklekove, tako da se više angažuju ramena i grudi. Marija pokazuje uže, to je druga varijanta da se ipak više angažuje triceps, naravno i grudi. Dole je udah, gore izdah. Ajmo još 2. Još 1. Odlično. Ajde da radimo upor, izdržaj na laktovima. Kod ove vežbe je dobro što se angažuje celokupna muskulatura. Naravno, vežba je malo zahtevnija, tako da ipak se preporučuje vežbačima koji imaju neki staž. Možemo čak i da malo vrtimo laktovima i onda to bude teže, jer treba pomoć Marija. Znači, vežba je ipak zahtevnija, ali može, dobro. Malo ćemo još upor. Znači, bitno je samo da se ne udube leđa, da je telo, da kažem, u jednoj ravni, da ne padne zadnjica. Jel radi celo telo, tako? Teška je vežba, jel da? Dobro, lagano privučemo. Evo, uzet ćemo još, recimo, možemo da radimo još neke varijante sa spuštanjem i podizanjem lopte, gde se angažuju ramena. Gore je izdah, dole udah. Idemo još 2. Još 1. Odlično. I naravno, pošto je lopta ovako slatka, možemo čak i da sednemo na nju. Da se lepo gore istegnemo, jel da? Ajmo lagano ruke nazad. Ajmo triceps da istegnemo, šaka na lopatici, lakat nazad. Što se tiče sedanja na lopti, leđa su prava, zategnut stomak. Ajmo drugu ruku. Odlično, idemo gore udah, devojke.